Sretan je dobrodošao u treću emisiju Duh Hendbola. Evo da počnemo od početka sezone. Jesi umoran, evo, kraj septembra, puno prenosa već. Pa jeste, ovaj veliki broj rukometnih prenosa. Ja se nadam da je to dobro za publiku. Mi uživamo, ali zahteva to određeni napor. A reci mi, kako se pripremaš za utakmicu? Koliko ti oduzima vremena? Pa sad ono, ja tebi Vojvode, ti meni Serdare, ali Balkan Handball pruža neke informacije koje ne možemo naći obično. A ja najviše volim na sajtove klubova da odim. Jer se potrude da ozbiljniji, naravno, klubovi da dostave informaciju ko je povređen, ko vuče povredu, ko nije u protokolu i tako dalje. Oni još revnosniji daju informaciju nekih međusobnih duela, kurioziteta, broj slobodnih karata i tako. Mada, rukomet je specifičan, za 60 minuta nema tu mnogo prazne priče. Dinamično je i ako ti budeš naporan, gušiš, gubiš misao svega toga, propustiš gol i ako ih ima mnogo, opet je bez veze da nekom suvoparnom pričom tu daviš. A i skromniji je sport, nema tu sad nekog senzacionalizma da pričamo čije je baka dolazila u dvoranu od 12. godine i tako dalje. Radiš sa Stevanom Uranom, jel voliš više da radiš u paru ili sam? Ne, obavezno u paru. To je naš početak, tako smo počeli. Moj prvi prenos 2010. u septembru je bio sa Vladimirom Maksom, Super Cup Hamburg Kiel. I nekako, baš rukomet neguje taj stil gde dva mozga, dva glasa, dve energije i kad je na vrhunskom nivou kao uvek u paru je mnogo bolje. Pretpostavljam da se manje umoriš. Svakako, i kada imamo neke naporne vikende, mnogo smo produktivniji, tako štedimo energiju, a drugo, kvalitet je neuporedivo bolji, nema tu sada, neko će reći, budi pametan, reci da si dovoljno sposoban da radiš sam, u redu je to, kvalitet postoji kada si sam, ali nikad ne može da bude dobro kao kad smo u paru. Reci mi, Arena stvarno promoviše rukomet, namerno ili slučajno, čije je to zasluga? Pa, puno rukometa, ja praktično na Areni vidim samo rukomet i fudbal. Da li mi se to samo čini ili stvarno imate prednost odnosno? U poslednje vreme, sad možda neskromno zvuči, dosta je toga i zbog Stevana i mene, zbog posvećenosti koje radimo i zbog volje i želje, neka, 16 prenosa nedeljno, neka budu, da se gleda, da ima, da se radi i tako dalje. 2010. kada je bilo, ne znam čijom idejom je tada nastao, čini mi se da je Mirza Vilić imao veliki uticaj još tada. Vladimir Aksa je tada doveden da se drži ta rukometna redakcija, posle su se putevi razišli, tako to je manje bitno, ali ostao je koncept da se najbolji proizvod drži. Kao regionalna televizija koja jeste smeštena u Srbiji, nije to sad onako šturo gledano, lokal patriotizam u Srbiji ne cveta i ruže pa ćemo zatvoriti sva vrata. Ne, nego se gleda da Zagreb je uvek dobar, da Makedonija ima rukomet kao broj 1 i neko je prepoznao sve to jedno s drugim s trećim, da je potpuni interes da to bude tu. I sad je meni potpuno logično da najbolji rukomet živi na Areni Sportu. Dobro, reci mi, šta najviše voliš da prenosiš? Bundesliga. Ima neki klub? Pa sad klub manje više, nego volim atmosferu Flens Arene, volim tradiciju Sparkasse Arene, nadmenost koja se osjeća malo, volim GTK Arenu kada se upale ljudi u pozitivnom smislu, generalno EFS Arena, manje je bitno, bitno je samo da je onaj brzi protok lopte, pa onda uz kombinaciju dobrih odbrana i to. Ne volim sve što donosi moderni rukomet, 40-40 rezultati nisu baš tako motivacija za rad, ali evo sad kad baš pričamo, dotakli smo se tih Francuza, sve to lepo izgleda, mnogo na momente tehničkih elemenata više, čak Bundesliga je izlizana za mnogi ljude, kažu 16 napada, 16 odbrana, jedna odbrana, 6-0, malo ko eksperimentiše, 16 uigranih pozicijnih napada i to je sve. Da, ali kada oni to izvode na vrhunskom nivou, to je najbolji spektakl koji postoji. Tako da, za mene Bundesliga, mislim da bi se Stevan složio. Tako da, tad smo nekako najsrećniji u kabini, a i dalje smo srećni u kabini, to je suština. Ja smeš kao komentator, ajde te pitam iz ove prekomentatorske ere, si nam još za neki klub u Bundesligi? Voliš neke više nego neke drugi? Pa sad, ne bih mogao da ti kažem, više sam onako pokušao da uhvatim neki moment dok nije bilo tih toliko direktnih prenosa, nije bilo neke privrženosti, ali ide to od sezone do sezone, ko mi bude simpatičan na neki način, gde vidim neku poetsku pravdu i tako dalje, njima dam prednost neku, ali sad nekog favorita ne. I bilo bi malo bez veze da sad
neko ima baš stalno mesto, ali nije tako. Reci mi, kog igrača najviše voliš onako da, da opevaš? Kome se najviše raduješ? U dobro pitanje, sad nisam razmišljao baš... Nije Andy Schmidt. Pa... Dosta stvari ima ono što čuješ iza. Znači, njegovo veliko blago što ima ogromnu slobodu. I onda on može malo kaubojski da se ponaša, šerifovski, pa kad ne ide, to baš i nije tako lepo. Ali da je majstor, majstor je. Pa ne znam, sad stvarno gledam, recimo, zvučeće možda patetično, ali nismo svesni bili šta smo imali dok Ivano igrao rukomet. Kad je došao Veclar, meni će ostati upamćeno do kraja života. On kad odluči da igra rukomet, Leven gubi titulu. I tako je bilo dve sezone. Veclar ih ruši, tad se gubi korak. A od ostalih igrača, ja lično cenim ono što može Petar Nenadić da izmisli na terenu, mada znamo da on isto to može i da oduzme posle, neće mi niko zameriti zbog ovoga, ovo je samo iskren stav, ali pričali smo i nezvanično, poslednjih 10-15 godina igrač čiju onu kompletnost, obučenost najviše cenim je Momir Ilić. Da ne ulazim sad u druge regije, regione, republike, tu sam možda malo subjektivan, ali to je ono, meni onaj period iz Kila kada sa srednjeg beka gotovo robotski pusti loptu na krilo jer zna da će biti višak, to mi je nekako ostalo urezano. Dobro, komentator si već 8 godina, koja je najbolja ekipa koju si prenosio? Koji je to period, koja je to godina? Koja je igra najbolji rukomet tvoj? Još jedno dobro pitanje sada, u ovih posljednjih par sezona to je Rajnekar Leven. Za mene je to mašina, ja bih voleo da to kalkulisanje se jednom pogodi, da mogu da dođu do Final Fora, da se izmere i sa parijskim milionima i sa bilo kim drugim. Kada igraju, kad imaju svoj dan, kad su Palička i Apelgren, a to je često na dobrom nivou, oni su mašina za mlevenje mesa. I ima tu i atrakcije i svega, neki put je malo dosadno, sve se svodi na tranziciju, dobra odbrana, ali treba doći do tog nivoa. A generalno, pre, ne znam, ja sam slab na Bundesligu. Kiel, Moša Ilić, Alm, taj period, kako je to s lakoćom išlo tada, kako se znala uloga svakom igrača u timu. Ako pogledamo, Momir Ilić je individualno donao mnogo više Vespremu nego Kilu, jer imao neku sekundarnu ulogu, koliko je Kilu stvari bio moćan tada. Tako ja gledam nešto. Ja čekam sad Paris Saint-Germain sa Raulom, samo da vidimo da li može taj koncept da se prenese. Treba dobiti vernost tih zvezda, kao što su ljudi u Vardaru hteli da skaču u bunar za njega. Jer je bio pravo. Dobro, reci mi Liga šampiona ove sezone. Ajde da te pitam, ti si mene pitao kad sam ja gostovao kod tebe u novom sistemu. Je li novi sistem opravdao očekivanja, bez obzira što je to Montpellier imao prolaz, Montpellier bi imao prolaz da igra A i B, u suštini, do titula i do Final Fora. Je li misliš da on vredi ili ne vredi? Je li misliš da su oni postigli s tim nešto što su želili pre svega da rašire Ligu šampiona više, s obzirom da dan danas nemamo ni Srbiju, ni Austriju, ni Češku, ni Grčku, ni mnoge zemlje nemamo Ligu šampiona? Pa ima svega pomalo. Taj, to kako se širi rukometna planeta možda govori da rukomet i na tim vodećim pozicijama nije baš svetski sport. Ima tu mnogo skraćivanja, oportuniteta i tako dalje, da ne ulazimo sad u neke stvari koje ne mogu da posvedočim posle da bude rekao sam nešto. Ali izgleda da je sistem dobar, iz kog razloga? A i B grupe daju te derbije, iz nedelju u nedelju pratite vrhunske utakmice gde klubovi igraju 100-100, pratite Vive Kjelce Montpellier tako kad je neka grupa baš teška, bude tih derbija, ali onda opet i u C i D grupi javlja se takmičarski naboj, jer neki Sporting neće čekati sedmo kolo da bi prvi put pobedio, nego može da se nada nečemu. Pa i Metalur koji se eto, večito bori s tim mladim momcima, može da se nada da će 45 minuta nekoga da zadrži, da umori u svojoj dvorani, pa i makar pokleka u poslednjih 15 minuta. A da je Metalur razvrstan u stare grupe A, B, C i D, verovatno bi tu bilo nula bodova do tog 10. kola ili tako već. Ne znam, nezahvalno je pričati. Možda je u ovom trenutku ovo nešto što rukomet čini drugačijim i posebnim. Možda je koncept za sada dobar. Mene zanima budućnost više. Da li evroligaški košarkaški sistem može da zaživi rukometu i ko odlučuje tu? Da li treba da zaživi? Da li treba da zaživi i ko odlučuje tu ko će biti privilegovan? Pa da li treba? Meni je to surovo. Za rukomet surovo. Odnosno, ako već idemo ka tome, evolucija treba da bude baš postepena. Treba da se iskristališu ko je stvarno elita, ko su ti koji dovode publiku do rane, jasni budžeti, a ko bi mogao da bude
da se ne saseku krila svima. Jer, ja opet ponavljam, skroman smo sport na mnogo načina. Napreduje se u tom nekom, toj globalizaciji, ali ja baš pokušavam da upoznam ljude koji će mi reći zašto se tako slabo naplaćuje rukomet. U smislu, atraktivan si, do bola si atraktivan na momente, neko kad pusti bundesligašku utakmicu, 4.500 ljudi od 7 do 77 aplaudira, skače, viče na sudiju, vrhunski potezi, ali na tržištu ti ne možeš da sustigneš neke druge sportove, ok, kažemo košarka, fudbal nedodirljivi, ali meni su i dalje nekako razočaravajuće plate tih rukometaša. Šta oni proizvode, koje napore trpe. Drugo, sa stanovišta teorije sportskog treninga postoji zanimljiva tema, veliko takmičenje u sred sezone. Koje je to psihološki moment, opterećenje. Mislim da ti ljudi malo vrede šta prikazuju, ali ajde, to su sad neke druge teme. Zato kažem sad, ako se ode na zatvoreni sistem Lige šampiona, kako će onda neki opet Adran Prešao da, ko je taj entuzijasta koji će da daje lovu, ako ga nikad nećeš pustiti u zatvoreni krug? Ne znam. Ja. Reci mi, iz pozicije novinara, komentatora, od koga dobijaš najviše? Radite i Seha Ligu, i Ligu šampiona, i Bundesligu, i Francusku ligu. Gde dobijaš najviše informacija, gde su one najupotrebljivije, iz koje lige? Znamo da imamo problem, evo, Liga šampiona sa odbranama golmana. Katastrofa. U ovom trenutku Seha Gazprom Liga je zadala zadatak svima. Na kojim detaljima se obraća pažnja? Imam priliku da radim u Nišu ili u Novom Sadu uživo, da je uvek neko tamo, da se vodi računa, da su ljudi na poziciji, da odgovorno rade svoj posao za statistiku, da ja mogu sebi da dozvolim u danima, eto, dešava se i to, možda nije pohvalno, da samo uletim u kabinu, da otvorim preview meča, da shvatim odmah koga neće biti, a da samo otvarajući statistiku ne moram ni jednu drugu stavku sebi da otvorim, i to će biti respektabilan, odnosno pristojan prenos, u smislu sve imam. U tom smislu pomerili su standard. Recimo, užasno se iznerviram kada Liga šampiona, bez obzira da li je grupa A, B, C i D, live ticker ne radi do 45. minuta. Elitno takmičenje gubi smisao. Ok, sad sam ja razmaženi komentator. Ali to ima druga košarkaška liga u Srbiji. Ali ako smo došli do tog nivoa, nisam ja razmaženi komentator. Stevan Jar, hemijska, sve, non stop se beleže individualno stvari. Ali ako si elitno takmičenje, ne sme biti propust. U tom smislu. Što se tiče toga, Bundesliga je popravila stvari u poslednje dve godine, sajt je odličan, Francuska liga, sad smo ga upoznali, vrlo dobar. Bundesligaši rade na tome da su zastupljeni na Instagramu, Facebooku, sajt, gotovo svaki klub ima jednu najavnu vest, jako dobru pred početak, tako da mešovito je, ali Seha Gazprom liga baš onako domaćinski, širokogrudo podržava da možeš sve da saznaš. I kad krene utakmica da si dobro potkrepljen. Jedna od tema koja je posebno nezgodna za komentatore, ajde, ja iz pozicije novinara mogu da sačekam, pa da razmislim, pa i da se konsultujem ako mi nešto nije jasno, pravila. Često ne komentarišete pravila, često ostanete onako flat, ostavite... Evo sad, pošto ja nisam sad ono tu neka politika dok razgovaramo, ima ljudi koji nas prate, koji nam pišu, koji su obučeni i koji hvale naš rad, ali smatraju da je to segment koji može da bude bolji. Znači, da još transparentnije objasnimo i da budemo još spremniji da odmah prepoznamo situaciju. E sad, ja mogu da kažem, to je možda moje samo 3-4 godine treniranja, ne 10-15, pa mi sad kroz prenose još fali malo nečega što ti u mozgu ostaje sa terena. Možda je to. A ja opet kažem, to je jedna strana medalje, druga strana medalje, rukomet zaslužuje da bude malo prostiji sport. Pa imamo verovatno fudbalske komentatore koji nemaju ni 3-4 godine treniranja fudbala, pa znaju pravila jasno. Napravljen je da bude dopadljiv, da možeš da uđeš samo subjektivno da li je lopta prešla goliniju ili nije prešla goliniju, zbog tehnike i tehnologije, i koji je bio intenzitet faula. A ovde mnogo je komplikovano. Mnogo je komplikovano i... Šta bi promenio? Šta bih ja promenio? Pa skinuo bi teret sa sudija. Da ne ulazimo u to da su oni loši momci. Skinuo bi teret sa njih, recimo neki dobar pionirski projekat da se vidi
shot clock u poslednjih 10 minuta. Ajde da ne ubijamo draž, ali poslednjih 10 minuta da se mnogo ceni. I sad, šta je nezahvalno? Novo pravilo kaže 6 dodavanja ili procena sudije da je već tada pasivna igra. Da ne postoji ambicija da se napadne, nego da bude to 6 mlitavih dodavanja da se krade vreme. Nezahvalno je. Nezahvalno je, ali ako se već igra na svim meridijanima, ako postoje pametni ljudi, nek se zatvore 48 sati u neku prostoriju, nek svako kaže šta misli i nek naprave neki turnir, nek se izdvoji novac da samo, ne znam, 10 dana se igra sa 10 minuta u posljednjih sa shot clockom. Još nešto? Pa ima tu sad stvari, ali ajde sad da kažem, ne mogu sad odmah, da mi toliko smeta, verovatno bih mogao odmah da onako izbacim iz sebe, ali... Pa ne, za sada to. Za sada to je najosjetljivije kada se rešava. Meni se recimo ovo novo pravilo sa 6 sa ulaskom dalo je malo više prostora trenerima da improvizuju, ali nisam nešto oduševljen. Nisam nešto oduševljen. Ma da, ajde, lepo je i kad zanimljivo je sad u ovoj eri, kad uđeš u listu strelaca i viš kao Meyer tri puta, što je sad bilo? Ko nije pratio, kao šta je Meyer, ovo mu je neki sin. Evo sad sam pričao sa selektorom Tunisa, Tonijem Džeromom, prvo što je rekao, to bi izbacio. Kao ne interesuje me rukome bez odbrane i golovi na praznu mrežu, to je za mene katastrofa. To su njegove reči. Sad, vjerojatno Španci taktičari ne vole da im se to dešava. Pa na momente to deluje nekako... Pa najlepše deluje kada pogodi stativu, pa ne. Recimo, ali na momente mi deluje nekako, ne sporohodno, nego nekako... Kao... Ja, misliš da daje šansu ovim slabim ekipama? To je teorija Line Červara da... Eto, sad i slabije ekipe mogu da napadaju 7-6 i jednostavno imaju veću šansu protiv nekih favorita nego... O, sad da ispadne da sam ja nasuprot Lina Červara, ne. Mislim da ako si slabija ekipa, ti nemaš onda tehničke mogućnosti da napadneš kvalitetno 7-6, da Meyer ne bude trostruki strelac. Eto, to mi je odgovor na tu tezu. Šta je radio Zagreb u Flensburgu? Pa dobro, očigledno da tu postoje dovoljno kvaliteta da se tako odigra, ali sad... Kako ti se čini Zagreb, evo početak sezone? Nisam uspio lepo da ispratim duel protiv Flensburga, samo smo utvrdili, Stevan je radio da je to bio rukometni čas. Rukometni čas Nemačko i tu se vidi taj limit Nemaca. Znači sad dolazi Zagreb, po renomeu slabiji, nema odstupanja. Šablon je iste uigrane akcije, a ovdje malo bude tog balkanskog zvrka, pročitaju te i problemu si. Zagreb još uvijek mi je nepoznanica, ali ako se dovedu na taj nivo fanatizma u odbrani i to nešto solidno kvaliteta u napadu, može da bude dobro. Meni je, sad ja menjam temu, meni je Vardar potpuni hit. Ostao je dah Raula Gonzalesa, pa onda ne možeš uvijek da menja mnogo, ostala je jedna postava koja je igrala i tu Skube se uklopio kao da je igrao ceo život, kao da je Cindrić na leđima, samo je promenjen fizički ono, i to je impresivno. Drugo, izgleda je pun pogodak Dejan Perić uz Milosavljeva, dobio još daju u pozitivnom smislu. Ja na svakom prenosu ponovim, to je 12-13 odbrana, to nije ništa zastrašujuće. Ali su one pravovremene, od 1. do 60. minuta, to odmah upada u oči. Ne treba ga sad osuđivati ako nestane taj nivo igara, treba ga sačekati jer 15 godina može da donese dobro, ja se nadam, i reprezentaciji Srbije i svakom klubu da bude igrao. Nego kako to lepo deluje, Zagreb je igrao pametno staložen u Flensburgu, a Vardar je svaku utakmicu ove sezone odigrao tako. Posebno ona u Montpellieru, ajde Montpellier grca sad, izgubili su i Brestu, kao da nema tu dovoljno neke nove energije goriva, ali Vardar na terenu prvaka Evrope od 1. do 60. minuta u svakom trenutku zna šta hoće, kako se brane, gde šta ide. Baš mi je to onako imponovalo da gledam. Iako su mislili mnogi da su najbolji otišli, da su došle solidne zamene, da pečat Raula prolazi. Pa u suštini glavna polemika je oko golmana. Da li Milosavljev može da bude približno nivou Štervika i Milića. Dobro, cenje? Uvek zanimljivo gledati. Branko Tamšer neki način vizionar. Ako ne vizionar, onda čovjek koji pruža priliku svima, koji radi za dobrobit rukometa u regionu. Njima je uvek početak sezone turbulenta. Tako da vidjet ćemo za par sedmica, par nedelja. Može biti vrlo zanimljivo to. Mada ih ne vidim u toj borbi sa najvećima konkurentnim koliko Vardar i Zagreb.
barem za sada. Metalurg, slab početak. Slab početak jeste, ali mislim da može mnogo bolje samo kada ti momci malo u glavi shvate da mogu 60 minuta tako da igraju. E sad opet, kao da ja sebi dajem značaj, zna gospodin Brestovac šta radi, nije lako, ali vrhunska stvar, prosek godina i koliko tu minuta ima. To na kraju može samo benefit da bude. Jasno, to svakom rukom to bi značilo srpskom IHK. Kako ne? Dobro, tvoj glas i Stevanov sada popularan u Makedoniji, jedini prenosite Ligu šampiona, tamo se otvorila polemika, u suštini niko nije kupio te prava, samo se Arena čuje. Jeste gledali malo i makedonski da učite, nisi bio si letos kod Kira tu kampu? Pa dobro, mi inače, kada pokrivamo teritoriju Makedonije, u vestima i te stvari, naravno puštamo sve originalne izjave i tako, ja nemam problem da razumem, ne mogu baš sad da to rabotam dobro, ali u svakom slučaju nema problema. Jeste promjena nastala, ne znam šta je tu bilo oko TV prava i toga, uglavnom mi smo do prošle sezone Vardar i Metalurg puštali na Areni Sport 5, to je sada promenjeno na svim svom kanalima, tako da je to dobra vest za sve navijače u regionu što se nas tiče sad. Nadam se da neće mnogo patiti oni koji ne mogu do Arene u Makedoniji, jer zaista se gledaju Vardar i Metalurg. Radio si super klasiko Boca River pre prekinuć. Pa, ali glas malo nastradao od toga. Jeste, uvek. To je utakmica koja najviše potroši glas. Zato što bude golova 2-3, tad ide ona najveći oktava, tonalitet. Pa te Argentince radimo 2014. Južnoamerički futbol. To mi je neka druga strast. Naporna je noć, neću da lažem, ali neki put je dovoljno samo pojačati i teton koji imamo u slušalicama, njihov huk sa tribina i ta jedna utakmica koja je najveća na svetu. Jel u perspektivi ostaješ veran rukometu ili će... Da, prva ljubav, tu nema šta. Ja sam i kasnije u odnosu na ostale kolege dobio šansu na fudbalu. Iako sam 2010. došao u redakciju, 2014. sam odradio prvi fudbalski prenos i tako. U tom smislu, ne sad kao tu je rukomet dobio prvo mesto, nego rukomet je jedini sport koji sam i ole ozbiljno trenirao tih par sezona u srednjoj školi u Beogradskom Sinđeliću. Ljubav se javila pre toga gledajući reprezentaciju, to su mi uvek najintenzivniji prenosi, ubedljivo i pre i posle i najdramatičniji, nadamo se uskoro sa mnogo više lepih stvari. Tako da, rukomet ostaje, a fudbal tu pa šta bude. Dobro, hvala ti puno. Nema na čemu, hvala na pozivu i nadamo se da će biti Berić jedno u svakom rukometnom projektu gde je Žika Bogdanović. Hvala ti.